Volim i verujem u Zeku. Volela bih da dobijem se za crtanje. Tradicionalno farbanje jaja u organizaciji Udruženja likovnih stvaralaca Petar Tomić održano je na Veliki petak 22. aprila u Uskoj ulici u Bačkoj Palanci. Posle dve godine pauze održana je manifestacija koje su se i ovog puta najviše obradovali najmlađi sugrađani. Ja sam Lenka Grbić, imam 11 godina, ovde sam već drugi put. Ja je obožavam da šaram sa temperama i da dodajem neke tačkice ili šare. Ja sam Hana Čepić, imam 9 godina. Volim da farbam u različitim bojama i da dodajem tako neke tufnice i to. Da li se raduješ Uskrsu i poklonima od Zeki? Da. Šta ćeš da dobiješ? Pa voljela bih da dobijem sve za crtanje. Udruženje likovnih stvaralaca Petar Tomić, Bačka Palanka, tradicionalno održava oslikavanje uskršenih jaja na Veliki petak. Našoj organizaciji priključio se i Crveni krst Bačka Palanka sa svojim volonterima koji će zajedno sa mališanima podeliti čokoladice i slatkiše našim malim sugrađanima. Želeo bih da se zahvalim takođe i farmi Ristić iz Bačke Palanke koja nam je donirala jaja. Obožavam da dolazim na ovakve manifestacije. Volim jako da šaram jaja. Volim i verujem u Zeku. Šta će Zeka doneti? Pa volila bih da donesem nešto, neke slatkiše ili slaniše ili neke igračke ili tako nešto. Koje tehnike će deca danas koristiti u farbanju jaja? Pa koristit će znači vodene boje, tempere, zatim obezbedili smo i bojanke, znači drvene bojice, tako da je to to. Želim da čestitam predstojeće praznike svim sugrađanima pravoslavne veroispovesti i da u zdravlju i blagostanju provedu ovaj praznik. Ovako su najmlađi Bačkopalančani obeležili Veliki petak, a mi svim pravoslavnim vernicima želimo srećne vaskršnje praznike.